Zašto je važno da mladi učestvuju u procesu donošenja odluka? Pa pre svega jako je važno da mladi uopšte budu aktivni, da mladi svojim angažovanjem učestvuju na jedan način, dolazi do inkluzije, odnosno mladi tako stiču poverenje u institucije. Jako je važno da institucije kao neko ko je, da kažem, najvažniji u donošenju odluka u našoj zemlji i generalno čuje mlade. Mladi su uvek puni ideja, novih perspektiva, novih viđenja i jednostavno donose jedno novo bogatstvo i jedne nove perspektive koje mogu da pospeše rad samih institucija. Potrebna je ta međugeneracijska saradnja između starijih, između mladih, pa između mladih institucija. Takođe, mladi su ti koji je potrebni, koji su pokretači promena, kako mi kažemo, i mladi su ti koji treba da imaju glas u našoj zemlji, ne samo u našoj zemlji, nego i šire i da institucije treba njih i tekako da čuju. Evo, mogu da kažem da ja kao mladinska delegatkinja Republike Srbije, ja sam spona između mladih institucija i mi se trudimo da čujemo mlade i da to prenesemo. Institucije zaista imaju poverenja u ovaj naš projekat i mi uvek imamo lepu saradnju do sada sa institucijama i trudili su se da i mi prenesemo koji su izazovi mladih Srbije konkretno. Tako da smatram da ono što je itekako važno i poruka jeste da mladi treba da se uključuju u proces donošenja odluka zato što treba da se čuje glas mladih koji itekako imaju uticaj na neke nove generacije.